Za dan zaljubljenih gospoda damama uglavnom poklanja cveće, a zaposleni u javno-komunalnom preduzeću Čistoće i zelenilo, odnosno u cvećari Jasmin, za taj dan klijentima preporučuju ruže, bele kao dokaz istinske nežne ljubavi i crvene kao dokaz velike strasti, ali isto tako i orhideje, ljiljane, hrizanteme i druge vrste cveća, koje je također jednako lepo i atraktivno. Sutra je 14. februar, dan zaljubljenih, i to je prava prilika kada svojoj voljenoj osobi možete da pokažete ljubav. Mi vam stojimo tu na raspolaganju ako imate neku dilemu u odabiru cveća ili nekog cvetnog aranžmana. Našim cenjenim kupcima ja bih lično preporučila da dragoj osobi, ako žele da pokaže strastvenu ljubav, kupe jednu crvenu ružu, ako žele istinsku i nežnu ljubav, tu je znači bela ruža, a naravno mogu se pokloniti hrizanteme, orhideje i ostalo rezano cveće. Također ono što je još interesantno, što za taj dan možete pokloniti dragoj osobi, to je nešto novo u našoj ponudi od nedavno, a to su atraktivne korpe koje pored cveća sadrže i slatkiše, kafu, razno suvo voće i neke druge ukrasne detalje. Ako naši građani imaju bilo kakvu nedoumicu u vezi odabira cveća, cvetnog aranžmana ili korpe, tu im stoji na raspolaganju naše stručno i profesionalno osoblje koje će im svojim savjetima pomoći koji cvetni aranžman da odaberu za svoju voljenu osobu. Inače, ja bih napomenula da naša cvećara Jasmin za dan zaljubljenih 14. februara radi produženo od 7 do 21 čas. Prava prilika da dragoj osobi pokažete ljubav je 14. februar, dan zaljubljenih. Zaposleni u cvećari Jasmin su tu da vam pomognu u odabiru cveća i ostalih detalja kako bi vam ovaj praznik bio nezaboravan. Dođite i uverite se da je cvećara Jasmin pravo mesto za vas kada je potreban lep cvetni aranžman.